sve mi padne. Ovako nas zanima. Reci mi ovo za Lackoja, možda čak postoji povratak elitnih odreda 2. Ovo je posljednje misije izgleda. Alo majko, dolazim juga, nemoj me zvati, neću živ kući doći noća. Ajde Marijane, stigni ga Marijane! Kemija, kemija, bjelo na desnima, živa sa ceo grad. Pozdrav svima, dobrodošli, Muđa. Ja sam Muđa, Muđa ovdje, ovo je Čale, idemo sad po Vesnu. I dobrodošli ljudi u novu emisiju sa nama, Lule, kako bi bilo modernije, Lule Vape, jel? Ili Lule Puff? Lule Puff. Pa kao ono, Lule Puff je evropski, jaja, pa evropski brad, Lule da, Puff. Da, bez praviš, nikotina. Bar na 3-4 pesme da se zoveš Lule Puff, ili tako nešto. Lule Puffić. E da, u deminutivo da bude. Više neki lik da se slika sa mnom. Polagač. Da, evo ovaj slik. Padu mi pare, sve mi padu, jeboj. E si joj instruktor, što nas gleda mrko, brat. Šokirat. Ono, ovako nas gleda. Ljuti. Ljuta, ljuta. To je petak, brate, radi ljude na ljuta. A šta, na petak danas? A, ovo, mene srce prosim. Ja sve to znam po nastupima. Ja ne znam, nijedan dan i znam kad imam nastup ili je petak ili subot. E, sad, super, ajde, odličan tema za sam start. Jel ti... muka da ideš na nastupe. Jel ima neka ti da ti bude, ima neka ti da ti bude muka. Bude mi kad se putuje 100 godina, ono, ne samo ta putovanja, brate. Evo sad treba za sat vremena krenem za Sloveniju, a isti dan imamo, brate, nastup, to jest nastupam u Sloveniji i posle toga odmah idemo u Austriju nastupamo za istu noć. Nastup. Čime idete vi? Mlazim. Ali to je blizu, ovo su Jesenica, ovaj Klagenfurt, tu je jedno sat. Klagenfurt, diskoteka Klagenfurt. Klagenfurt. A reci, uff, joj! Ovo je posljednji u jugu da snimam. Ovo je posljednja misija izgleda. E, a reci mi, ovaj, što me zanima, u kojoj državi najviše volite da nastupate? Ili ima nešto kao da ti ono daj draže? Ne. Da je nebolja atmosfera ili tako nešto? Nije, pa svuda je ista, brat, svuda je ludilo. A reci mi, ovaj, kakva je sad situacija, kakva je sad ona priča između vas, s obzirom posle svega, kako izgleda sad nastup, je li ima neke promjene ili? Nema. Mislim, ono... Izvini, nisam mislio da... Nisam mislio da te povredim, mislio sam tu sam. Priča, brate, kakva je situacija, kakva je energija? Šalim se, brate, full. Ok, pomirili smo se sve, ono, najnormalniji smo, nema svađa, znači, nema možda to. Čak postoji povratak elitnih odreda 2? Ne. Ne? Ne. Pa ne, mislim, ne, ono, razdvajamo se, ne možemo se vratimo, a razdvajamo se. Tako da neće postojati, mislim, možda nekad u budućnosti budemo radili neku pesmu, koncert, nešto, ono, čisto, što, a ne, sve to biznis. Ali ovaj, sad ne možemo da se vraćamo kad se razdvajamo. Pomislili bi ljudi da ih jebemo, kao razdvajamo se, ne vraćamo, ne kao opet se razdvajamo. Koliko teška situacija, brat. Reci mi, kako vam je bilo, ne znam, ček da vidim šta da se znam. Meni je stvarno bilo super, tebi ba... Pravite edite od toga, stavite tužne pesme, ono laj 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 ili moje more, moje more. Da, to je. Brate, znaš koliko sam ja, kunim ti se, ja jednom godišnje uzmem ogledam, brate će se rode i državni i peva, posao, brate. Luz Bunje normalan, pevaj brate, ja sa vašom malom ritu, šicer koji je zapalio sve seno. Sve to jednom godišnje odgledam jer me, toko mi je to omiljeno, a znam da nije to toko popularno, da ne prati to puno ljudi, a meni je to legit. Kako, ali to legit, to mora da znaš, a ko će da se želiš? Da, ali neko na primjer naš ogleda, vrati će se rode jednom u životu i kao kraj priče. To je to, ja to ne, svaki godin. E, reci mi dalje, što me zanima. Kako ljubav? Do jaja. Koliko si dobro zajedno? Ljuba Aličić. Ljuba Aličić. Ljuba je do jaja. Kakav je on? Je bio dobro omičan? Znaš kao i Miš, brate, znaš kak ja njega volim. Ja bih želao bio bude teta. Znaš kakav je šalim? Znaš kakav je on? Čudne želje iz aktivi, tipo, znaš ono, volio bi da mi neka riba bude kje, znaš ono, moguš nešto. A ne, vidi, Ljuba je takav, on jadan se trese, ali to je vjerovatno godine i sve to. I on mi prišao na kraju emisije, pružio ruku, želim ti svu sreću u karijeri, ovo, znaš kakav Miš, meni je došao ga ugnjevim, brate. A što se tiče ljubavi, ljubav je još jača. Jel? Koliko si zajedno? 7 mjeseci, tako nešto, brate. Koliko si zajedno, čuj mene. Koliko ste zajedno? 7 mjeseci? 7 mjeseci, da, ali znaš šta je tu, ono, sad kad uporedim neke parove koje su 2 godine zajedno i nas koji smo 7 mjeseci, mi smo 7 mjeseci svaki dan zajedno. U svakoj situaciji smo bili u svakom problemu. Čekaj, je li s tobom na nastupe? Pa samo na neke, ne ide na sve. Jel? O, da. Pa, znaš, i ona ima svoje obaveze, svoje poslove i to ne može. Imam dva, hoćeš jedan? Hoću. Evo ga.
Ja uvek kupim dva, brat. Tako da ne ide na sve, mislim, ja da ima svoje poslove, svoje obaveze, ni uopšte u ovom javnom svetu i to ne. A čekaj, reci mi, jel ona ovaj, ono, jel te podržava u svemu ovome, jel se ne odvaja, jel živite zajedno? Evo, čisto, da, da. Živite zajedno? Da, ali, pa mi živimo bukvalno od... Od petog razreda kao zajedno, šta? Ne, nego ono, kad smo se smuvali pa sve malo po malo, znaš, ja spavam kod nje, pa ona kod mene, pa idemo ovamo, namo, pošto smo mi, brate, takav je trenutno naš život da... da nismo... da nismo i... O, Dragana! Dešada. Jebi ga. Ali, ženo si bio, no? A? Ali bio si ženo. Ne, ne, ali sećaš se iz prvog klipa. To mi interesuje. Znači, napravili ste cirkus. Ženu pogodi. Ma zna ono priču. Ma zna ono priču, brate. Sami ne dostaje. Evo, ovdje mi, ovdje guta. Tu je, tu je. Sve razumem. A kako vaši roditelji gledaju na vašu vezu? Jel su za te, jel znaju za tebe, mislim, ono? Jel znaju kao... Ja s njenim čaletom... Piješ rakiju i igraš šah. Da, da, znaš koliko se zajebam. Mislim, ono, ja njega zajebam da je star, on mene zajebao sam brkat. Mislim, znaš koji su to odnosi, to stvarno ono iskreni, otvoreni odnosi. Ali nema tu šta, tu ti je ono, ona i ja za 7 mjeseci smo stvarno svašto proživjeli i svaki dan smo zajedno. A, jel imate nekad, jel bude neka tenzija, jel ima ne... Znaš što me zanima? Šta? Vidim da dosta puta ripostuješ ribe koje pevaju tvoje pesme. Dobro. To su onako klinki, da kažem, skroz fine, okej. Jel ima nekad ono, jel tebi nekad, mislim, znam da nećeš to reći sigurno. Ne, jel ti, reći, jel ti ja prođe kroz glavu kao, ujebote što ova riba dobra, iako imaš devojku, iako je to sve full, jel imaš taj neki mužijački nagon da progovoriš, kao, da prokomentarišiš ribu, pa možda čak i pred njom. Ona i ja komentarišemo sve zajedno. Kao, e, vidi malo što je dobra, ne, kao. Ne, ona i ja komentarišemo sve zajedno, kao imamo lepu ženu, lepu devojku, kažemo stvarno lepa, znaš. Ali, znaš šta je kod mene, ja sam nekako malo drugačiji, zato što ja sam otprilike onako odrastao sa majkom i onda gledam žene na drugačiji način. Ja ne mogu gledam ono i da budem fazu kaka pička, kako bi gurao ovo ono, znaš. Ja, na primjer, imaju neke devojke, ne bi sad da pravim neke drame i to, ali imaju neke devojke sa javne scene koje ja ih vidim i ti ne možeš meni fizički da budeš lepa ako ja znam šta ti radiš iza kamere. Dobro, prilike. Ako ja znam kakva si ti, ti možda budeš najzgodnija na svetu, ali vidim, znam šta radiš i znam kako si došla tu gde si i onda ne mogu te gledam kao neku lepu devojku. Razumeš, ne, u faci, ti kao si lepo u faci, ja ti vidim facu, ja ti vidim, znam šta... Ura, znam da si kurva jebe. Da, brate, onda ne mogu ja da gledam to na taj način reci. Kao naš lepa i meni je tako svaka osoba, ne samo devojka, jer moja možda lupam, možda si ti meni lep kao moškarac, mislim, znaš, ono, sladak si. Prevrnuću juga, prevrnuću juga. Ne, ali kao, ne možeš da kažeš da ti ne znaš nekog lika koji je lep. Znam, Harvey Specter. Harris koji? Inspektor Harris. To što kačem ribe, to na story i to, iskreno ti kažem, devojka je moja najveća podrška i ona me gura, zato što ja imam momente, ja sam imao do skoro jako velike momente gde sam onako milion puta se desio, 5 dana ne okačem ništa na story jer sam ja u nekim svojim mislima i ona je ta koja me forsira, kači, moraš da budeš aktiva, moraš ovo, ono. E, to mi se sviđa, bravo, ta ona podrška mi se posliša. Ona je takva i meni se to sviđa, meni pa to možda i neka čak poruka da se pošalje neko od tih devojaka, da se čisto podrže u tome što rade, u tim TikTok. A nije, ba, ja se tu ne dopisujem, brate, ja to uzmem, ona mi šalje TikTok, devojka, mogu ti pokažem chat, ona mi šalje TikTok, evo se ti ribe, okači ovo, ova ti je lepo, okači na story, zašto je to sve pravi marketing? Jel se kažeš svoje prošlosti vezano za biznis? Ne. Misliš da je to bio dobar test period za tebe da vidiš da se pronalaziš? Ne, jebote, naravno da je tako, uopšte se ne kajem. Nema čega se kajem, jer sam ja s 19 godina... Je bilo nekih, kako da ne, kažem... Ne, vidi, bilo je kako propali. Sam mogao na drugačiji način da uradim, da. Ali ne bi sad bio desam i ne bi imao iskustvo i znanje koje... A jel si uzimao lovu tad? Kako ne, jesi? A jel si uzimao veću lovu tad ili sad? Pa zavisi, možda zavisi. Iskreno zavisi. Zato što sada uzimam pare od muzike, to mi je da kažeš neki ono... Jedan od glavnih prihoda, imam ja par prihoda isto sa strane, ne duje mi u facu. Ali tad sam uzimao dosta love, tad sam uzimao na desetine hiljada mesečno, a to je sve bilo sa 19 godina, ma više. Svaka časno da je. Meni je 20.000 bio loš mesec, jako loš. Znači 20.000 evra zaradiš za mesec i to ti bude ono, vidi autoškolu, uči u nas. Znaš kako, zarađivao sam i više, znači to je bio boom, ali to je bilo kratko. I onda sve te pare koje sam uzimao nisam želeo ni u šta da ulažem, jer sam bio u fazonu mlad sam, bolje sad s 19 godina bacim na sve te gluposti da udarim glavom o zid, da naučim šta je biznis, šta su pare i to, sutra kad budem pravio veće i ozbiljnije pare, znači oceniti. Koliko ti je dan? Koliko ti je dan? Koliko trošiš? Imaš troškove? Recimo ja lično... Zavisi. Evo recimo da ti dam primjer mene, vezano za mene, evo. Za sebe, kako se kaže. Ja imam, brate, ogromne troškove. Mene sve mnogo košta.
I, kao ja, na primjer? Na primjer, kretanje u toku dana mi minimum, ono, minimum, znači ono... A šta je tebi mnogo? Šta ti gledaš kao mnogo? Ne gledam kao mnogo, dajem, samo poradim svoje troškove, pokušam isto to da ih smanjim. U odnosu i da na prihode? Da, u odnosu na prihode. Aha. Kako tebi to funkcioniš? To me zanima, recimo. Pa, brate, hoćeš iskreno, ali da ne bude se kurč, ali najiskrenije. Iskreno, da, pa neću me lažiti. Ja sam živeo, brate, sa 300-400 evra mjesečno par dobro, mjeseci. Dobro, okay. Gdje sam ja živeo sasvim okej. Okay. Ja sam normalno jeo paštetu, jeo ovo, jeo... Da, kao i svi, i meni brate. Nije problem da živim, brate, s 300 evra mjesečno. Meni uopšte to nije problem. Zato što ja sa 300 evra živim kao što neko ne može živi sa 10 soma. Ja trenutno živim stvarno na, da kažem što nekoj, mislim onako luksuzno živim. Imam lep stan, ono, u centru grada. Veliki, vozim dobra kola, garaže, ovo ono... A znaš što me zanima? Šta? Jel imaš neke poroke? Cigare, vrat. Samo to? Samo to. Nemaš problem da popiješ nekad, ono, da se napiješ, da ovo da ono? Napijem se možda jednom mjesečno, ali alkohol uopšte ne konzumiram, niti drogu. Iako, naravno, svi misli da Kenja malo mogu bovati za jaja. A kako ide ta, kakav ti odnos ti, prema tome da recimo u pesmama gasiraš sve u fullu, sve ludilo, ono, grmi, i onda si normalan? I nemaš problem s tim, nema problem, nego nisi toliko u kontaktu s tim. Kakav je tu taj osjećaj, to, jel imaš tu taj trip u fazonu da si fake? Ne, nisam uopšte fake, ja sam živeo tako, ja sam s alkoholisom ranio, meni to bilo do jaja, svaku noć se napio. Ma da, klasik. Pio, mislim, znaš samo, imaš dođe ti period dva mjeseca se ne trezneš ko budalo, pogotovo s 19 godina kad sam zaređivao tu lovu, pa nisam želeo da okusim jedno pivo, zato što je pivo koštalo ono 500 dinara na friju, razumeš, ja sam želeo samo šampanjice da pijem i najskuplja pića, da se kurčim, i tad sam se ubio od alkohola. I onda sad kad sam prestao da pijem, prestao sam da pijem iz prostog razloga jer gledam onako malo zdravije, brate, pošto si u ovom poslu nastupaš svaki drugi dan, znači svaki drugi dan se pijem, brate. Ja svaki drugi dan kad sam nastup uzimam, pijem vodu, napijem se ja, neću lažem, napijem se ja jedno mjesečno, a to je ono naš, ili u vino, ono gajba varijanta, neko vino uzmem ili ovo ili ono, baš redko kako. A na nastupu treza nastupaš uglavnom? Skroz. Da, to je... Ne da piješ, jebote, da, mene. Da, to čujem da svi... Mak, jeb, ne može čovjek to da izdrži, veruj mi, brate. To je sve zanimljivo, prva dva, tri nastupa. Ja sam prva dva nastupa možda pio alkohol, treći nisam mogao više, ne možeš, brate. Kad idete na nastup, jel ti, Dragomir, Despić, idete zajedno ili odvojeno? Kako to idemo, funkcioniš? Idemo odvojeno. Odvojeno idete? Da. Znači, da. Dupli troše gorivo? Pa da. Ali idemo jebi ga odvojeno jer... Koliko si u ekipi? Ti, oni? On, DJ, obezbeđenje, vozači, ja, ima nas. Ima uz dosta? Ima nas. Dva automobila. Samo što ja kad imam s vozačem idem sam sa mojim vozačem. Ja ono, izvalim se, vrate, da. Čitam knjigu, trkam na telefonu, nešto, playim, ono, čitaš knjigu, šta čitaš, recimo? A, vrate, slago sam, onda čitam knjigu. Hajdi, znam! Ne, čitam, uzao sam sad krenuo što čitam knjige. A šta, Geronimo Stilton, Kafa sa šlagom, ili Hajdi? Znaš ti da je to prva knjiga koju sam ja pročitao, isto. Ali, Geronimo Stilton, pad sa Nijagarinih vodom. Ja sam Kafa sa šlagom. To nisam to morao pročitati, to moram da pogledam. Užasno je, užasno je loše. Vrate, pa ne, uzao sam neke psihološke knjige malo čitam, ja to malo psihologiju baš ono dajem. Daješ mu ga po gazdarici. Pa da. E, a reci mi ovaj, e da, šta me, ovo imam nešto za tebe, ovo sam te da ti pokažem. Za tebe i za mene. Za opa. Tebe S, je li to okej? Okay? To je to. A za mene 3XL. To je to. Tu smo. To je to. E, hoću da ti pokažem nešto novo što sam krenuo. Vidio sam na Instagramu, brate. Priča se po gradu sa zemom, dečke. Krenuo sam ovo da radim, kako se zove, ovu neku priču, prilike majica. Kao što vidite, Liberty City merch. Tako da, ovaj, to su neke stvari koje sam krenuo ljudi da radim. Link below će da bude vezano za sajt za poručivanje. Biće dostupno još neko vreme, taj prvi drop. Tako da to, i imam još nešto za tebe. Isto, čekaj da ti pokažem. Baka Bet i ja ti poklanjamo. Baka Bet? Da, Baka Bet i ja ti poklanjamo, brate. Šta je ovo? Ima svega unutra. To je mali znak pažnje od nas. I ono, imaš neke voucher za hranu, imaš punjač, imaš svašta nešto. To je za njega, a i za vas, da ne bi bilo da sam jara, da sam samo dao njemu, jer je brkati buraz, ono, pljugator. Za vas, 200 free spinova pri registraciji na BalkanBet, na novom nalogu, uz promo kod Beverly, dobijete 2000 dinara, tako da link za registraciju će vam biti ovdje na ekranu i bit će vam isto dole u opisu streama. Tako da to bi bilo to što se tiče poklona, moram se da iznadim. Kurto, ono je što delim, generalno nisam teo da ti dajem, već sam ti poklonio u prošli put kad mi ste ja. Ja sam sve to Kevin. Znaš što bi bilo možda dobro jednog dana da uradimo? Šta, brate? Da opet snimimo prvu emisiju i ono, da bude nadmetanje,
ono prepucavanje između vas, čisto ono kako funkcioniš u stvari. Misliš, a? Pa jednog dana možda, kad bude došao do dueta, ono, pred taj duet da napravimo to. Kad budeš raspored ove majice, skupio para da plaši, onda može. Si se kurac. Ne, ovo je dobro, realno, ti si sad meni solista, soliraš, i realno bi bilo dobro da isto tako dovedem Dragomira. Da i on bude solo opet u emisiji, da čuje malo i njegovu energiju. Imaš njegov broj, brate. Imaš njegov broj, brate, zove ga. Ja da ga pitam, hoće ti, brate, imaš njegov broj. Imaš njegov broj, zove ga. Ne, ne, Dragomira, morat ću, brate, Despiću, morat ću te pozovem opet u emisiju, da mi budeš isto solo kao Pljuga, čisto da bar u te dve emisije, u ta dva intervala, potporimo taj stari duh te prve emisije, koja je, verovo ti meni ili ne, najgledanija na mom kanalu. Jebeš. 700.000 pregleda, brate, bila je u trendingu mjesec dana, brate. Ja, znaš što mnogo ljudi meni da, kažu, brate, u fazonu, kao, a, ja osjećam kad sam bio kod Beverlya, kao ovo, ono, majke. Brate. No, samo jedan čovjek to rekao, ali... ne, do jaje znam. Znači, ono ludilo koje smo napravili, to je letnja ludilo, to, brate. Jest. Jahanja bura za ovoga auta, prevrtanja klinca, prevrtanja juga i onaj tvoj hobotica. Alo, bre, majmune. Ušao sam, brate, u priču sa nekim... sa nekim, brate, sa ozbiljnim nekim tu kompanijama vezano za muzike, za ovo, za ovo, sad da ne pričam, to će se sve videti. Dobro, a šta, to misliš ono... kao label neki novi, šta, ne? Ma da, pravim ja moj label, sve to stoji, bre, ali nije to ništa wow, mislim, očekivano, ali, brate, ušao sam u priču vezano za tako sve neke nebitne, ali mnogo velike stvari. E sad, bit će nekih internacionalnih saradnji, to sam mnogo čutao i razmišljam da li da kažem, rekao, ajde, eksplicitno kod tebe da kažem. Ajde. Biće nekih internacionalnih saradnji, velikih, iskreno. I, brate, mogu ljudi da očekuju decembar, januar, februar, tri pesme koje su... Evo, sad ću da pustim jedan delić jedne pesme, samo malo da vam zaparam uši. Ali, jedna pesma je ta prva, to je Ćao. Druga pesma je nešto što, neki žanar koji još uvek nije došao u Srbiju. Bio je davno, ali ću ga ja opet oživjeti, Haos. A treća pesma je za žensku publiku, malo se razneže. Ljubavna. Okej, okay, imamo jednu ljubavnu, da. Imamo jednu žanr koji je nekad bio i ti ga vraćaš. Da, ne mogu ga spomenem zato što će nekom ukrade ideju. Zato što su danas klinci, spomeneš nešto i oni ti ukradu celu pesmu za pola sata i izbace na platu. Da, bukvalno. A dakle, ako je jodlovanje, ubići te, to je moja faza. Nije, nije, kako je jodlovanje. Dobro. Ne. Mislim da nas joj napučuje kurce. Druga je pizda. Ti mi na uvod da ti kažem kako pala bi na kolena. Dobro je. Jedva čekam da sve to izađe. Ja čekam prva da izađe, se ljudi šokiraju kad bude. Ne, ovo, kad bi zvala mene da padne, da popušim tisko, na, to mi je do jaja. To mi se baš sviđa, brate, to ću ja slušati sigurno. A ovo ljubavno, iskreno, te ljubavne ljige i to, Marijan. Nije ljiga, ne. Evo ga, ljudi, polo čovjek, polo osmi Mart, ljudi. Znači, brate, ulazim sad u mogu ozbiljne priče. Brate, ti si ono, hoćeš se ti možda družiti sa mnom, više? Pa, vidjet ću ono, znači, ono dobit ćeš VIP ulaznice za moj koncert. Brate, ovo je, ono, ovaj čovjek, o, jebe ti sunce, ali jugo spuštam. Moram samo da svratim ovdje do... tu ću mene da još do vetra. Do Balkan Beta, da uplatim tiket, brate, samo ja. Da tvoj dečko dege. Završim to snimanje i da doletim, a? Mi stvarno pratite ovog mentola. Ljuga je biznis, moram se ljudi doletim, da uplatim tiket. Idete u školu ili iz škole? U Balkan Beta, a? Daj jednu tamo, kroz prozor, selfie. Ja ću držem tiket ovako ovdje, dobitni. Zera ili Breskva? Možda mi Breskvica bolje peva, bez da se uvredi Zera, ali mislim da mi možda Breskvica bolje peva, zato što nisam možda ima priliku Zeru da čujem kako peva. Čeče, ovo je ili, bre, nije ovo raspomuđivanje. Pa ne, ali ne znam, neću da se neko uvredi, a ne znam. Neće nikad, Zera. Ako moram odgovor da dam, onda bolje da lupim, brate. Na bum idemo odgovore sad. Ali idemo sve svere života, može. Leto ili zima? Leto. Planina ili more? More. Tu sam te čekao. Ali ne kupam se u moru. Kajmak ili sir? Kajmak. Kajmak, a? Kajmak. Koji slan onaj ili? Da, kako je jedan kajmak. Onaj s dlakama? Dobro, pazi ovo sad, voće ili povrće? Ni jedno ni drugo. Messi ili Ronaldo? To je za žene. Ne pratim fudbal, brate. Reci mi samo, Messi ili Ronaldo? No puedo esperar para tocarte una canción. Soli! Solim! Šta si rekao? Počeo zgrasio sam i silan, ili taj? To je. Rulet ili aparat, šta bi bilo? Ajde, zbog tih knjiga nek bude aparat, zašto je šareniji. Dobro, šareniji, razvrstije. Dobro, reci mi dalje, Audi ili BMW?
BMW zašto sam ga kupio sad, Audi prodajem, tako da prodaju ko će neko kupiti slovo. Opa! Da. Dobro, znaš koji sam auto kupio? Jedini u Srbiji BMW, samo ćete reći. To ćemo posle o tome, samo da završimo ovo. Košarka ili fudbal? Golf, brate, ja pratim samo te sportove koje su za um. Dobro. Iskreno. Tupili si se. Sad sam te zajel. Daj nešto drugo. Daj nešto lakše. Dobro. Daj nešto lakše, to si te da kažeš. Pa daj, evo. Dobro. iPhone ili Android? iPhone, zašto je skuplji buržujski. A treba težiti ka tome. Dizel ili benzin? Benzin, zato što sam kupio benzincu. Vratit će se rode ili peve, brate? Vratit će se rode, brate. Da, da. Da, zbog Đurička. Koncert ili klub? Koncert. Nući vojaž? Pa ne znam, bio bi se obojicu. Obojica, može i to kao odgovor. Obojicu to nekako. I nući vojaž. Reci mi ovo za Lackoja, ono, što je bilo, kako to komentiraš? Sladaki. Sladaki. Šalim se. Ovo bi, kao ne, što, ono, što je pričao da, ne, da, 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 pa ne, bi radio, obradio bi sa... Pa dobro, mislim, okej, njegovo mišljenje, nema šta. Jel, ja smatram da ja umem da pevam, ali da... Je li bilo nešto između vas ili? Nije, ništa. Nikad se mi nismo posvađali. I ljudi, to bi bilo to za ovu emisiju. Čuli ste šta misli Lule o svemu, čuli ste kakva je sad situacija nakon rastanka, ako možemo tako nazvati, razvoda. Sa njegovim colegom razvoda. Čuli ste njegov ili, podelili smo mu poklone, čuli ste kako ima iskustvo sa aparatom i sa ruletom. I s nastupima, i sa svim, i sa ženama, i s ljubavno, da. I muzika, čuli ste nove projekte, čuli ste planove. Zapretite nas na Instagramu, @muđa i @čale official. Da, muđa čale. Ovdje će biti njegov Instagram. Ovo je pljugica, Beverly GTD i Des... A već su pravili edit. Tako da to bi bilo to za ovu emisiju, ljudi. Mi se gledamo dalje u sljedećoj emisiji, pišite ko bi bio idealan gost za sljedeću emisiju. Gosti. I po meni bi možda idealan u ovom momentu bio Despić, da čujemo i njegovu stranu životne priče. Ako hoćeš, imaš jedno broj, zove ga, jebo, ti sam ja menadžer za... Da, definitivno. Gostovanje. Definitivno da, tako nešto. Tako da, neće za gostovanja, what the fuck, bro? Kao što, kao da me pita, je, može, dve glave. Daj, brate, sređujem ti Despiću 200 evra, sad da se okrene sa granice da dođe. Znaš kao ja ti pita, kao, ne možeš, bro, ja sam, to je to, da, ne, ja ne, pa nisi. Da, ne može. Ja sam bio tvoj Despić i ide u nekom drugu. Ne, Despić je, vidio sam biće baku i njega. Oni ste imaju baka na finjaka, mi smo s brkama. Tako da, brate, mi smo ta ekipa, oni su druga ekipa, tako da, to je to, brate. Budem li vidio Despiću ovog Tako ljudi, to bi bilo to, došli smo u kurac, gledamo se dalje, čao!